Ovo ste igli za mene neki komentari koji su mnogo ozbiljni. Pa mi smo ozbiljno firme, pa šta je? Bez veze. Okreni se vam malo prema Zoki ovako. Sam ću dokadrati. Zoki, prebaci se malo samo, slobodno se pomeri. Zbog mikrofona. Aha. Opa, šta da gažem za... Ohoho! Evo, prvo javljanje, prvi komentari. Goran Pešić kaže... Šta da kažem za legendu Pančeva? E, naravno, to se odnosi na Raju. Hvala, Gokce, pa gde si? Dužan si ono pivo. Pozdrav legendi i gostu. Hvala, Gaga, Zare, Melniko, ohoho, Mirina, Živan Vukta. Mora da bude ozbiljna Sparta. Stiže, pa kad mi nismo ozbiljni, molim te. Melniko, katastrofa. Mirina, Živan Vukta. Pustim. Ljubo, vidiš, to je ozbiljen. Kako... Meda ozbiljen, užas, Miko. Čekao, ne bi više da Meda sedi tu pobeđen na svoj mladin. Da, mi je živo kako. Namršti nam se, Medo, što se namrštio, molim te. Alo, bre, Medo. Čekaj da prebacimo i ovo kod Zokija da... Ovaj. Sad će da uzem dnevnu dozu da. Granica pa ću da se raspoložim, bez brige. Evo, sad će ovaj. Evo, sad će Medo da se... U ozbilji ovaj. Evo sad za koji sekunde krećemo. Evo ga. Prebacimo i kod Zokija. I evo sad. Šta kažeš, Medo, možda krenemo, a? Može. Može, ide muzika. Ide slika, ide tona. I ide ovo naše večerašnje druženje. Medo Terminator. Pa što oni, Medo, imam nešto protiv tebe, molim te, aj, bre, nemoj ovo. Evo, ne, Medo... Ovo za emancija nije bilo predviđeno. Evo, Medo je izašao iz kaže. Ej, Milan Popov, Miče Džigirica, naš drugar. O, Goce, pozdrav za sve, hvala, Gordana. Ne znam šta ime, nemaju običaje. Pobiće, kaže Melnikov, ako ne daj više Medi da sedi tu, pobiće nas online. Nemoj se, neće, čekaj, ovaj. Čekaj, evo, sad da krenemo. Evo, pa ja sam prvo baranicu, bez brige. Krenemo sa pričom, evo naš gost Zoki Raja je stigao ovde. Realno vreme kod nas ovde po Južnobanatskom je 18 sati i 7-8 minuta, kao što smo se dogovorili, kao što smo najavili. Evo sledi jedna mala priča, mali razgovor sa akcentom na srpsku Spartu. Večeras, kao što vidite, u kadru. Koja je kamera, molim te, Medo? Moja kamera. Ali koja? Koja? Evo vam. Medina kamera broj 1. Ja. Broj 1, ovaj... I Mede je tu za mix pultom i radi video nadzor i iza kamere, a pred kamerom i ovim mikrofonom u ovim skromnim uslovima, evo, sa našim i vašim večerašnjim gostom, Zoki, dobra noć ili dobar dan, dobro jutro za ove koji gledaju koje kude rasuti po svetu. Pa malo, evo, zima počela. Danas po ko bi rekao, ko bi rekao, zima počela. A negde ovaj, šta sad, leto u Australiji, u Aucklandu, a? Pa tako, da. U Brisbaneu, ovaj, pa dobro jutro, Brisbane. Sad je u Brisbaneu, dobro jutro. Ovaj, evo, Zoki je tu, pa ćemo malo da pričamo. Zoki, ovaj, ne znam odakle da krenemo. Od početka. Od početka, a početak beše tamo negde
s kraja 60-ih i 70-ih godina, tako, u nekim sportskim vodama. Samo se malo približi ovako do mikrofona. Ako se ne varam, je li tako, nisam pogrešio. Da. Pa, meni je čast i zadovoljstvo da gostujem kod vas u emisiji, zato što ste vi istinske legende ovoga grada i ove zemlje. Đeka je bilo sinonim za rock'n'roll u moje mladosti. Mi smo bili odušeni sa njima, on nas vodio kroz život. Đeka je stvarno jedna živa istinska legenda. Pa koliko imam godina? Da. Evo, Zoki, hvala ti to. Koliko imam godina kad sam u Zokijevoj mladosti već bio... dobro, Zoki, a to su ne... To je tehnička škola. Da, tehnička, pa ovom tehnički škola, da. To je mjesta zajednica centra, da. Pa to je Dom omladine. Pa to je studentski, pa to je, pa ja više, mislim, stvarno... A sve se to dešava 70-ih i 80-ih godina. Jest, mislim, bez neke lažne skromnosti mogu da kažem da mi je stvarno čast da gostujem ovde kod vas u emisiji. Medu isto poznajem iz grada, svi smo tu iz grada i kažem, stvarno mi je zadovoljstvo da budem kod vas. Nego da pitam ljudi koji nas slušaju, kako se vidimo, kako se čujemo, ako imate neke primjedbe, slobodno nam recite da mi izoštrimo kamere, ili tako me da izoštrimo, da to nije, da se bolje vidimo i da se bolje čujemo. A tih 70-ih i 80-ih godina, dobro, noćni život u redu, a dnevni život tvoj vrti se oko sporta, ne, u sportu si. Pa jeste, ja sam počeo da treniram u boks klubu Dinamo, počeo sam da treniram boks. Trener mi je bio... Bruna? Ne, trener mi je bio Dušan Prole. Dušan Prole i Batoban, Pranko Netić. I znate kako, trener je u to vreme bio kao roditelj. Onda mi smo tamo naučili dosta nekih pozitivnih stvari u restoranu, kako treba se ponašati. Gde stoji viljuška, gde stoji kašika, kakav odnos treba da bude, osim te sportske kulture, neka i opšta kultura. Tako da je sport oplemenjuje ljude, oplemenjuje, mislim, stvarno nešto što je dobro i što je sjajno, mislim, stvarno nešto najlepše, mislim, ni Zoki Raja ne bi bio Zoki Raja da nije bilo sporta, ni Zoki Stavra ne bi bio Zoki Stavra, ni Zoki Savić ne bi bio Zoki Savić da nije bilo tog sporta. I kasnije sam otišao na studiju u Novi Sad. Ej, molim te samo nešto. Hoću da te posetim na jedno od mojih prvih viđenja jednog bokserskog meča. To je bilo na Dinamu, na rukometnom igralištu. Boksovali su Sretenović protiv Miloša, teška kategorija Dinamo. Mi preskočili preko ovdje. To je bila večita borba između Miloša, Radnički Beograde, i Obrade Sretenovića, a Bruno Hrastinski bio onda trenerski. Sjajna ekipa, Lajko, Škorić i ostali bili onda u Dinamo. Dinamo bio... Jesi onda povukao ljubav prema boksu od njih ili malo kasnije? Pa malo kasnije, znate kako, moj otac je počeo u boks klubu Dinamo, završio karijeru u boks klubu Dinamo. Ja sam počeo u boks klubu Dinamo, završio karijeru u boks klubu Dinamo. Malo kasnije tamo, kažem, nekde 80-ih, sam počeo da trenujem. Ja sam generacija Zokija Savića, onda Mamera, onda Radojice Maksimovića, onda... Save Novakova i tako da je... Savej! Jeste. Savej, moj drugi. Zlatne rukavice, da. Da, on je šampion ovaj. Jeste, Gorana Kovačića i tako da, Prole, kažem, bio nama, bio kao roditelj, mislim. Hajdukovac, molim te. Da, jeste, Prole mene i sa mnom išao zajedno u Novi Sad i zajedno, kada sam upisao fakultet, bio uz mene. Baš je bio onako zdušno uz mene, tamo je upoznao sa nekim sportskim, sa Tadijom Kačarom, baš sa vrhunskim sportistima, i tako je bio, baš, kažem, kao roditelj. Pozdrav Ljilje, evo Ljilje nas gleda i sluša, kaže pozdrave,
Zokiju i Đeki Ljelja Šupica. I šta kažeš, to je bila jedna sjajna ekipa Dinama koja je boksovala na prostoru Jugoslavije. Dinamo bio u prvu ligu, tako? Jeste, da, da. Dinamo je bio tada u drugoj ligi. Da. I već to je bilo neko, sa Pulom je bilo ovaj, kvalifikacija za, za ulazak u prvu ligu i tako da je bio ovako na, na granici. Da, jer tada u to vreme se boksovao, kao što kaže Džeko, na, na stadion. Boks je bio jedan od najpopularnijih sportova kod nas ovde u Pančevu. Znači, boks, ragbi i rukomet. I ovaj, stvarno, dosta, dosta mladih je ovaj vežbalo taj sport i, i kažem sam puno uspeha, tako. Evo gde kažeš, dosta mladih obrasta, Sretenović bio učesnik olimpijskih igara. Jeste, da, on je zajedno u Rimu je bio. U Rimu 60. godine. Jeste, kad je bio kad je Clay, jeste. Kad je Clay ovaj, osvojio ovaj titul i bio pobednik. Sjajni obrad ovaj Sretenović, eto moramo da naravno pomenjujem. I onu plejadu ovaj sjajnih 60-ih i početkom 70-ih boksera ovaj Dinamo, ja sećam što kažeš iz Cara Lazara, oni ovaj do, do Dinamo očas posle i Bruno Hrastinski baš bio. Jeste, da, tad ja sjajan. nisam još počeo treniram, ali kažem bile ovaj Pančo bilo bio rasadnik dobrih boksera i svi su dolazili u, u Dinamo da se afirmišu kao u fudbalu što dolazili u Zvezdu Partizan da bi da bi se afirmisali, nekad su tako bokseri dolazili u Panča. Đula Grebenaš, sam se sviđa. I Zlatko Milosavljević, da, da, eto tako, ove, Đula, Đule, ej, Đule, mislim, Đulu sam gledao više u kafani, pravo ti kažem, nego... Svako vreme nosi svoje vreme. Ej, pamtim i babca, ovaj. Jeste, da, i babac Petrića, ovaj. Ej, pamtim ga, on bio šef ovih, ovim u poštu, što kopaju kanale. A i on je bio učesnik olimpijade. I, yes. I babac je bio i na evropskim prvenstvima, ja pamtim ko, ko, ko primac. Da zaboravimo Lajka, Lajko nama je bio posle profesor, da, u gimnaziji, ovaj profesor fizičkog. A moramo da se setimo na ovu tvoju priču, moramo i da pomenemo baš, jer ti tvoji počeci ukupo ovaj, od njih, a pogotovo što kažeš i... Jeste, oni su napravili jednu dobru podlogu, da. Tako napravili. I onda ovaj, jedno plodno tlo u, u staroj, velikoj Jugoslaviji, ovaj, da bi mi kasnije počeli da se bavimo tim sportom. I ovaj, taj sport, kažem, da je dosta nas uticao da, da, da postanemo ovaj, čini mi se dobri ljudi, ne samo mi, nego je to. To je najvažnije, nije važno toliko ovaj, da postigneš neki rezultat, nego najvažnije, kasnije kao treneri, mi smo se trudili od te dece da, da, ovaj, da oni budu dobri ljudi. To je najveći uspeh da, za nas. I ovaj, malo bi se vezao za Novi Sad. U Novom Sadu su trenirali, nije bilo predrasuda, bok su trenirali dece i lekara i inženjera, i to kasnije Stavra i ja i Zoki Savić smo uspeli negdje u Pančevu da uradimo i ovaj i to je naš uspeh da smo animirali tu decu našu. Važno je da se ovaj da se afirmišu da i da budu na kraju krajeva dobri ljudi. Eto, to je najveći uspeh. Džeko, postavim još neko pitanje. Džeka je trenutno otišao. Evo ga, dolazi. Da, tu se moramo ovdje. Postavim još neko pitanje o čemu ćemo da pričamo. Ne, sada postavljam pitanje. Ne, ja potrebno da postavljam pitanje kad ti imaš priču. Ovaj. I tako uđeš kroz tu ljubav, dečačku, počneš malo i profesionalno da se baviš ovaj, boksom. Pa, ovaj, nisam se nikada bavio profesionalnim boksom, ali iz, ovaj, dosta na mene uticao... Ne, nisam mislio da, profesionalno. Da, nego da, sportom, da. Ovaj, na mene dosta su uticali, kažem, tamo treneri u Novom Sadu i profesori, da,
da počnem trenerski, to je da budem trener. Jedno vreme sam se takmičio za Dinamo iz Pančeva, pa sam se onda takmičio za za Srem i Sremske Mitrovice, pa jedno vreme za Novosadsku Vojvodinu i opet sam se vratio u Pančevo. Kažem, dosta su uticali na mene da se bavim tim trenerskim poslom. U Pančevu kad sam se vratio, tu je već bio Pašić, bio je Nikola Agotić, Zoki Stavra, Zoran Stavrevski i tako da smo Zoran Stavrevski i ja počeli da držimo treninge i na moju radost, na našu radost, Pančevo je bilo prepoznatljivo u to vreme po boksu i po bokserima. Tako kad smo vodili na takmičenje, ono bilo je, ta jednu priliku mi je Tadija Kačar rekao, pa ovo je ko kazna ekspedicija. Baš su bili onako, trudili smo se da od njih napravimo baš vrhunske sportiste. I bilo je, znate kako, bilo je to malo i zavisti, malo i ljubomore. Jednom prilikom Nešan ovako je bio, imao je 12 pobjeda, a nikada nije dobio pehar. I onda sam me pitao, u čemu je problem? Zašto nešto ne bi, zašto nešto nije, pa kaže, problem je što je završavao u prvoj i drugoj rundi. I onda je bilo, meč je završavao u prvoj i drugoj rundi. I onda sam rekao, nešto vidi ovako, ne smeš, moraš sve vreme da, znači tri runde moraš da boksuješ, da bi dobio pehar. I jednom, u Sremskoj Mitrovici, čini mi se, imali smo jedan meč i onda Neša krene na protivnika i ja kažem, stani, budeš li ga jako udario, pasit ću peškir. I on tako da je, cijela hala se smejala, i bilo je očigledno da je Neša zaslužio taj pehar, tako da kažem, sa pijetetom mogu da kažem da smo dobro vodili boks klub Dinamo. Posle toga, posle boksa, jedno vreme bavili smo se kickboksom. Moj drugar iz Novog Sada, Mića Jotić, on je prvog sveta, sad je direktor reprezentacije u kickboksu, uticao je dosta na mene da se oprobamo u tome i u tome smo imali uspeh. Posle toga neki novi sportovi su počeli da se javljaju, kao što je MMA, mi smo prepoznatljivi već po tome, to sa naših boraca je prepoznatljivo kako ovde u Srbiji, tako i na istoku, tako i na zapadu, bili smo u Moskvi, bili smo u Beču. Ima jedan pozdrav od Veličkovića za tebe. Hvala lijepo. To je naš drugar. Jeste, naš drugar. Pozdrav je za... Milan, hvala lijepo, Milane. I šta kažeš, nisam ti pratio ovaj... Kažem, posle klasičnog boksa, olimpijskog boksa, jedno vreme smo držali treninge u kickboksu, pa smo držali treninge u MMA-u, takmičili smo se, prepoznatljivi smo i na istoku i na zapadu, gledali smo, uvijek da ostavimo dobar utisak, tako da smo rado viđeni i skoro smo dobili poziv isto, dva puta smo bili u Beču, i dobili smo poziv za narednu godinu, ako bude neki bio meč, zvaće nas i tako da je Srpska Sparta, sad već je, onda smo napravili udruženje, Srpska Sparta je poznata i na istoku, i na zapadu, i kod nas u zemlji, i tako da nam je drago da nas ljudi prepoznaju i poštuju i van granica naše zemlje. A čekaj, ovaj Malecki Stavrin u Americi, to je... Jeste, da ne bude... I on je deo priče... Nije Srpska Sparta samo borilački sportovi, nismo mi samo... Znate kako ima tu, mi pratimo i Panterse, to je američki fudbal, pratimo i vaterpolo, pa Zokijev sin Đole Stavrevski, on je u Americi i on je proglašen među prvi 7 igrača u Americi, on je na koleđu tamo. Tako da je sjajan jedan dečko sportista, baš onako mislim da je vaspitan u duhu Srpske Sparte. Pa u odrastanju, u takvom okruženju, pozitivno? Pa, drago mi je
drago mi je da kažeš tako, ja kažem, opet bi se vratio na... Pa kako ne, Stavra, ceo život ovaj sportista. Pa Stavra je i na nas dosta uticao da budemo pravi sportisti, budemo onako, kažem, najvažnije da probamo da budemo dobri ljudi, je li tako? I to je najvažnije i najbitnije. Više od nekog uspeha, što se tiče sportskog uspeha, tako. Prvak ovoga, prvak ovoga. A odakle ovaj inicijativ, kako se rodilo to da formirate, da osnovite Srpsku Spartu kao neki duh? Džiko, znaš šta, mnogima nije jasno. Pa jedno vreme su to vezivali, ne znam, za ovo, za ono, pa kaže, što niste napravili Vojvođansku Spartu? Pa, Srpska Sparta, to je naziv za Pančevo. Da, da. A Srpska Atina, to je naziv za Novi Sad. Znači, nismo mi izmislili to, mi smo samo preuzeli to ime. I vezali za zdrav duh. Jeste, da. Srpska Sparta je nastala još 1848. godine, kada je Stevan, a sad malo o tom, mislim, da pojasnimo neke stvari, kako je to nastalo uopšte ime. Stevan Knjičanin je bio tada naš vojskovođa i borio se sa, tu negde kod Margita, tamo ne deo, da je Cilana, pa bilo je pet puta više Ugara, da je bilo sa Ugarima. I onda naši preci, ali tako, da ovde iz Pančeva, do nogu su dotukli Ugarsku vojsku i onda je rekao, ovaj narod ovde, to je Srpska Sparta. Tako da je nastao naziv Srpska Sparta za Pančevo. Kao neki borilački duh? Pa jeste, da. Znači, to opet da je neku odvažnost, ali tako, neku hrabrost i nešto što nama stvarno predstavlja uzor. Sa ponosom možemo da nosimo to. A Novi Sad kao Tina... Jeste. Za neku duhovnost. Pa jeste, da. Jer tamo je Srpska akademija nauka osnovana i... Dobro, ovde smo u širinu. Nema veze, ali treba zašto, kako i... Dobro, kako je nastalo, mislim, uopšte, kako je nastao naziv. Ima određenu simboliku, ne? Pa, kako je nastao naziv Srpske Sparte? Mnogi su, nemaju tako, nisu znali. Mnogi su mislili da smo mi to vezali za Spartance, za onaj... film 300 ili tako, ali međutim, nema veze sa tim. Jedan sasvim drugi kontekst. Jeste. Pa odlično mi. Pazi, ja sam nešto razmišljao odakle to, nismo se vidjeli, nismo pričali, ali baš sam razmišljao zašto. Pa ima svoje zatoje. Mislim, niste vi, što kažeš malo pre, izmislili, to je samo preuzeto. Ne, samo smo preuzeli. I ima određeni kontinuitet, ali ovog puta kroz vašu delatnost. Odlično, sjajno. A ona se bazira, vaša delatnost u ovim trenucima, ili kako ste počeli, mislim, kako ono prvo, šta, formirali smo i sad krećemo sa... Pa jeste, da vam kažem, Srpska Sparta je sportsko udruženje. Međutim, svako to sportsko takmičenje mi smo koristili da bi pomogli nekom kome je to preko potrebno. I onda je nastalo to humanitarno. Kao humanitarno udruženje. Dosta smo prepoznatljivi po humanosti. Bar tako kažu. Pa smo dobijali razne nagrade za humanost i od Sportskog saveza i Pančevo. Tako da, pored toga, mogu da kažem da je Srpska Sparta postala sinonim za dobru organizaciju, da li je to humanitarna, da li je to edukativna, da li je to tradicionalna, da li je to i drago mi da je tako. Baš sam ponosan na to. To vam je pod brojem 1. A onda pod brojem 2 ili pod brojem 1 je razvijanje i okupljanje mladih ljudi i angažovanje, animiranje da se bave sportom. Ne kroz ove vaše djelatnosti, kickboksi i ostalo. To je osnova, znači mi smo prevashodno sportsko udruženje, ali kažem, to sticajem okolnosti, jer uvek smo takmičenje, bilo koje takmičenje, uvek smo nekako organizovali za da bi pomogli nekom. I onda smo, kažem, mi funkcionišemo već 12 godina.
I za tih 12 godina pomagali smo i stare, pomagali smo i bolesne, pomagali smo i decu, pomagali smo i siromašne. I tako da, da smo već prepoznatili po tom. Tako da svaka ta akcija nama daje posred za, da, a stvarno da, da još više radimo, da još više pomažemo. Jer svake stvari doživljamo, znate, kada, kada pomognemo nekom i onda vidimo da je to, da je to ispravno, da je to, da je to pravo, mislim, to je neka satisfakcija, neko nadahnuće, nekako čovjek osjeti kada, kad pomogne. Skoro smo pomogli jednoj porodici u Omoljici, žena je prodala stan da bi kupila kuću, da je mogla bolesno dete da, da, ovaj, da kupi lekove. I, da, i onda kada smo, kad smo pomogli njoj, onda on rekla je, deco, hvala vam, pa ja imam sad da, da, da vratim dugove, a imam i da kupim još lekova. Mislim, to su stvarno neke, neke potrebne stvari, mislim, stvarno, da, da, da čoveka bukvalno, dug, bukvalno ga nagoni da, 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 ovaj, da pomogne opet, da opet nešto osmisli, opet neku akciju i opet da, da, da opet nekom pomogne, ali kažem, to je jedna velika satisfakcija. Zoki, a kako postati, recimo, član, evo sad ja hoću da počnem, član aktivan ili pridruženi član, imate li neko mesto gde se sastajete, sastanke ili šta ja znam, ili tek tako, ono, ja, ej, članske karte, ili mislim... Jeste, imamo članske karte. Bilo šta, neki u neku kontakt adresu, imate li FB ovaj, stranicu ili e-mail ili tako nešto, baš... baš pa mi smo, ovaj, u, mi smo u Sportskom savezu. Mi smo deo Partizanu. Da, jeste. Da, da. E, Masarikova tu. Je Masarikova 1. Da. I tamo kod, kod sekretara Sportskog saveza, može da, ili kod predsjednika, oni znaju za nas i ovaj, mislim, tamo, tamo nam je matična, matična kuća, tako, mi smo, kažem, sportsko udruženje. Mnogi nas vezuju za neke stvari, ali dobro, to je njihovo, njihovo, samo se nasmejemo i idemo dalje, mislim. Ovaj, tamo nam je matična kuća, ali tako. I nije, nije nikakav problem. Svako može. Šta bi naglasio kod nas, a, Srpska Sparta jeste da ima naziv Srpska, ali kod nas ima 27 nacija. I kod nas mi nemamo uopšte, nemamo predrasu da nemamo, mi, mi smo otvoreni, mislim, stvarno, sa, sa, sa ovaj, mogu da, da to naglasim, sa, stvarno, sa, sa, sa ponosom, tako. I ovaj, ima jedna interesantna stvar, jednom, jednom intervju kad sam, sam i onda je pitala me za drugara, ovaj, novinarka, a izvinite, a šta je po naciju? Pa ja kažem, znate, ne znam. Kaže, kako ne znate, pa to je to drugar, ja kažem, da, to mi je odličan drugar. A kaže, ja sam, a pa kaže, pa kako ne znate? Pa nikak nisam ni pitao. Nikad, stvarno ne, ne, mislim, stvarno smo otvoreni, mislim. To, pa da li je to, to bitno? Ovaj? To nama, naravno, pa mi ovde u Vojvodini, kaže, ima 27 nacija i to, mislim, naš drugar je kad i radio na Demir Mamer, Demir Mamer je da. I Rom, i Turč, ne znam. Kad bi radio kad... na nacije razbroj se, to, to su, bilo bi ludilo. Mislim, to su takve gluposti, da, da, da. Da, ali dobro, ništa. Čekaj sam, nema se i da... Mero, je li imamo neko uključenje, ovaj, čini mi se da, ako, ako ste raspoloženi, možda, se, da možda se uključite, mi imamo ovde ovaj, sa duploma slikom, možemo da, da odemo pa da čujemo i vas ovako... U ovom trenutku je gospođa Jovanka jedina loša. E, pa joj, jole, ako si raspoložen, čekaj samo... Ovaj... Ali pod uslovom da nam radi ovo. Molim? Pod uslovom da nam radi. Da, da, čekaj, ja ako... Jo, ovaj... Moram ja... Nastavi ti, Zoki. Znači, tako... I pitam, da, jesu, da. Nacije, tu je samo... Jesu, da, kažem, mi joj stvarno nemamo... Nemamo... I humanost u pitanju. Naravno, ovaj... Nemamo, nemamo predrasuda i... I drago nam je, recimo ja imam drugara jednog iz vojske, ovaj, on je iz Velike Gorice i dugo tamo u vojsci posljedne, recimo 7-8 mjeseci, on je tišao kući, imao je problema, bila mu je bolesna majka, posle njega sam trebao da idem ja i onda ovaj, vidim da je on nešto rastrojen, da pitam Ivane čemu je problem, šta, pa kaže, bolesna mi je majka, ja ne mogu da izgleda da je jako bolesna na samrti, ja ne mogu da je ovaj, ne mogu da je, mogu da idem, da idem kući. Pa ništa, ako rešimo to, nikakav problem. I odem, ja kažem, znate šta, ja neću idem kući, nek ide,
ide Ivan, Ivan ima problem u porodici. I ovaj, pa kaže, za ti znaš da ti posle toga treba će ti dugo vremena da bi opet došao, nema nikakvih problema, stvarno. I ovaj, kaže, dobro. I ovaj, Ivan je otišao, posle toga on došao i počeo plače, kaže, Zoki, puno ti hvala, ja ovo nikad neću ti zaboraviti. I dan danas se mi čujemo, njegova žena je muslimanka, ja njima čestitam katolički Uskrs, Božić, Bajram, on je meni pravoslavni, to je jako lepo, mislim, bez obzira na ova dešavanja, mislim, ono, bratno dešavanje, to nema veze sa nekim našim odnosom. Ja kažem, mogu, jako mi je drago kada dobijem poruku, kada dobijem ovaj pozdrav od Ivana Pejaka. To je stvarno, stvarno sjajno. Miksone? Da. Da sada samo gospođa Jovanka, a ima to mogućnost, to je to pod uslovom da radi, ako radi. Pa da, gde kažeš ovaj, Zoki, ima pozdrav. Pa naravno, evo sad ja u ovom trenutku bi pričam tu, postavljam one slike, evo desno, pa vi ne verujete, a ja od Božić Bate, evo vidite, sad ću da vam demonstriram, evo, Zoki ne pije, ali ja ću to da, otvorit ćemo, nema veze. Zomiri, mene, volim te. Evo, Oktoberfest iz Minhena, meni je poslao ovo. Ja sam ovo predržao tu od Božić. Stakle na flašu, teško ko tu. Da, od Božić Bate, vidite, Oktoberfest, nema laži, nema pametice. Nema prevoda, nema, ja sam učitati. Nije šampanjac, ali je dobro pivo, eto, to sam ja dobio iz Minhena za novu godinu, to ćemo na jednom lepom prilikom da zveknemo. Kad budemo raspoljeni. Pa je do marta meseca, evo ovde piše. Boga mi ovaj. Hvala našem donatoru, ili darodavcu, kako god to hoćete da nazovete, da se pohvalim, moram da se pohvalim. Pa ne, pa šta ja da dobijem, šta mogu da dobijem ja, nego pivo. E, Zoki, da nastavimo mi, pa morao sam to da pokažem, da demonstriram, treba da se vidi, treba da se čuje, mi ipak ovde pivo. Pa evo, ja bih se zahvalio u svoje ime tom čoveku što je ispoštovao jednu legendu kao što je Džeka, mislim, stvarno Džeka to zaslužuje, mislim, to nema stvarno nama. Pa pazi, lepo je, stvarno, mnogo drago nam je kad tako nešto vidimo i čujemo to. Meni to znači pogotovo što se ne poznajem sa osobom ovako, mislim, sem ovako preko stranice, lično se ne poznajemo, ali eto tako, zajednička ljubav u to ime, Zoki ne pije, ja ću da popim. I za Zokija, i za našeg darodavca, i za Medu, i za Džesiku, i za sve vas. Zoki, da nastavimo mi ovo priču i ovo druženje. Evo ovako, prvi zimski dan je već krenuo i šta radite recimo zimi ovako? Vidimo ove aktivnosti. Imate borbu protiv narkomanije. Jeste, mi smo imali sada jednu veliku tribinu. Prvi put smo imali tribinu u zgradi Skupštine opštine pre 12 godina. Gost nam je bio Bora Đorđević iz Ribe Čorbe, Bora Čorba. I jednom tom prilikom jedna voditeljka mi je reka, znate šta, nemojte da se obeshrabrite, nemojte da se razočarate ako dođe 13-14 roditelja na tu tribinu, jer te tribine obično nisu posvećene. Ja kažem da hvala vam na ovaj, ali ja verujem da neće moći da se uđe unutra. I stvarno nije bilo, pa sećaš se ti, nije bilo, 200 ljudi je ostalo ispred, 200 dece ostalo ispred, bilo je prepuno. Sad skoro smo radili tribinu u hali sportova i na tu tribinu je došlo, bila je puna hala. Posle toga, znate kako, radili smo, to je tribina, ali bile su uglavnom deca iz centra, iz Panča. Pa smo onda počeli da radimo tribine po naseljenim mestima. Radili smo Jabuku, radili smo Novo Selo i tako ćemo sada da radimo naseljena mesta. Posle toga ćemo verovatno produžiti i na Južni Banat.
Srpska Sparta je prepoznatljiva po tome da organizuje tribine protiv narkomanije, prepoznatljiva po tome da po sportskim takmičenjima, prepoznatljiva po tome da organizuje plivanje za časni krst. Kaže, niko sa... Ej, da, to je baš onako... Onako sjajno, prošle godine je bilo ledija. Jeste, prošle godine nismo bili, nismo teli, mislim da, da. Da, smo, da smo ozbiljni. Da, da, da. I da, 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 ovo, da. Nije bilo nikako preporučljivo da, da, se, da se lomi led i da se, da se pliva ili šta. Kojim slučajem da smo mi isekli, je li tako, jedan deo leda i da, je, da su ljudi ovaj, plivali. Zamislite sad da, da, da je led da se otopio i da je krenuo da, da samo poklop, mislim to ne da smo nismo hteli da rizikujemo i mislim da je to dobra odluka, da je to jedna zdrava odluka. Ove godine ćemo ovaj, vidjeti opet da organizujemo i tako da ovaj, je dosta posećeno i to tako da... E, to je tradicija Margićan, ja sam gledal to davno beše, čini mi se 70. godin, gore kod tri šerpe ovaj. Tamo, tamo je to bilo ono kao skriveno, znači, kao da niko ne zna. Jes, to do... je bilo. A, da, yes. A mi se spustimo tu. Pored Gašpara se da. Spustimo. Ovaj. Ali, čeko, pa, ovaj... Znaš, kao ovaj Đole Marinković kaže, da. Dođi kod mene, znaš, rekao, mislim, kao stopa, kao ništa, znaš, idemo tu i spustimo se i ovi momci tu, znaš, popa baci nešto, znaš, i oni kao... To je bilo tako sporadično. Da, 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 da. To da. Je bilo, jeste, i krišom je da. Bilo, ali organizovano. Pa ja bio jedno, dva puta, Đole Marinković, moj drugar, pokojni, nažalost, ovaj, u Margiti gore, znaš, gde je ovaj... Ovaj I samo gledao si i plivo? Ma jok, samo da gledam, bre, kakvi, mislim, pijemo kuvanu rakiju i gledamo ona, aj bre, ali ne on kao tajno, znaš, to je, koji ilegalci, znaš, ovaj, ja došao, ovaj, kaže, idemo sad, mislim, znao sam ja otprilike zašto me zove, kao idemo sad kod Galeta, znaš, dole Gale stane, pa... I mi kao kod Gale ti gao, spustimo se. I baš lepo. Ali dobro, sad je ovo dobio jedan drugi karakter, neka druga vremena i to je lepo, ono, vidjeti one momke. Pazi, oni se spremili cele godine za, za to. Jeste, pa, ali rigorozni... Moraju da prođu selekciju. Rigorozni su uslov, da. Znači, obavezno je lekarski pregled i obavezno je da, da imaju 18 godina. Da budu kršteni. E, tako to je. To je zahtev crkve. A zdravstveni, zdravstvena legitimacija znači, ima na, na, pri, na prvo mesto, neće da... Da, da, rigorozni su lekarski pregledi, mi to, to baš vodimo onako, baš kako, baš kako treba. Znači, ne želimo uopšte da rizikujemo, da dođe do nekih povreda, tako, do, do nekih neželjenih situacija. Ovaj, šta, šta, što se tiče primjena za krst, pa dosta toga smo čuli od Vlaje. Ovaj Vlajan nam je pričao da a, pre Vlaje, nas... Jeste, da. Vlajić, druga naš. Da. E, ovo, Vlaje Paluba. Moram se svetim. Da. Znaš, on, on je prvi Pančevo, ja se svećam njega i Belog, i Belića ovog. Ovaj, oni dizali tegu i dole u, u teretanu. Zato, zato dobio na, naziv Vlaje Paluba. Ovakav bio. Taj cigar u životu nije zapalio. Ono, alkohol, ništa. Mi svi pijemo, on prevrće očima. Dobro. Da. E, želimo mu ozdravljenje, znači, imaju neki zasebni problema. Puno pozdrava sa naše strane. Da, naše i što, što bolje. A, baš to kažeš, sjajni poznavac, on je završio arheologiju, ovaj, bio je direktor muzeja jest. Jedno vreme. I on, za, on je, on, on vas uputio sve te... Mislim, jeste, on je, da, on, pri, da. Pričao nam je da pre nas nije se plivalo od prilike oko 100 godina. Jer ranije nije se plivalo za, za časni krst. Nego se ronilo. I onda se dešavalo da, ne, da neko ne izroni. I to je bilo, bilo strašno. Ovaj, i onda su sahranjivali ta tela, ako nađu u kubicima, ako ne, onda su samo odeću se, ovaj, sahranjivali i tako. Baš je bilo. Baš je bilo. I onda je prestalo sa time. I onda posle nekih 100 godina mi smo počeli da, da organizujemo plivanje. Po ugledu na, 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 kao, na, kao što je na Adi. Znači ništa, ništa ni mi nismo izmislili ništa kao što, nego samo smo neke stvari kod nas u Pančevu, što, se, što bi naši Pančevici odlazili ovdje da plivaju na Adu, na druga mesta kad mogu da plivaju ovdje u Pančevu i tako je. Da, a čekaj, i, postala, i tako to zaživelo. O, određena tradicija ovako. U, jeste, da, pa, pa kažem, pre toga se ronilo za, za, ovaj, za, za, za časni. I, i plivalo se ovako krišom, kao što ti kažeš, onda to
Ali to je imalo neku dražnju, tako je, to je bilo nešto to, baš ono što je... Pa meni je bilo čarobno, ono, znaš, mislim, nestvarno mi izgledalo, znaš, u to vreme, šta ja znam, nisam baš toliko privržen, ono, u crkvi, ali ne, nije bitno, ovako, kao, ja gledam kao deo naše istorije, jedan folklorni događaj, tradiciju koju treba negovati. Jeste. Pa šta bi još htio da kažem, za nas kažu da smo, ovaj, sinonim za dobru organizaciju, uspešnu organizaciju. Sve to je zahvaljujući našem drugaru Milošu Obrenoviću Dabi. Jer ovaj, mi smo zajedno držali, 6 godina smo držali diskoteku. Ovaj. I Stavra i ja, Pizok, mnoge stvari smo naučili od njega što se tiče organizacije, tako da mogu sa ponosom da kažem da je ovaj, na dosta stvari sam od Dabe naučio. Baš tu upornost i ovih i problemi. Da ga pozdravimo, da mu poželimo brzo oporavak. Jeste to. Daba je naš drugar. Sajedničko za svih nas. Legenda, mislim, stvarno isto kao i vas dvojica. Tako. I ja sam godinama ono, sarađivao sa njim. Ono, 4 godine mi je bio... A ovo što smo te zgarili, to posebna priča. Ovaj. Pa jesu anegdote za njega se vezuju za njega. S obzirom da on nije nosio ličnu kartu, tako nije imao. Sa sobom. Pa onda karakteristično ima i prezime Miloš Obrenović i onda jednom prilikom baš ajde, kad pričamo o tu temu. Da, i Petar Kralj je bio njegov kum. I onda oni su bili u Beograđanki i su otišli su se vratili na piće, sad se vraćaju, međutim ono vreme onaj komunistički onaj policajac, milicioner onako, s brkovima, onako neki ličani, onako ogroman, kaže kuda vi momci, pa kao idemo gore, imamo zakljuk od njega. Aha, gore, a ovaj, dobro, daje lične karte, kaže, ovaj, kaže, da, pa nema ličnu kartu. A nemaš ličnu kartu, kaže, nema. A ti, druže, pa nemam nija ličnu kartu. Pa dobro, kako se ti zoveš? Kaže, ja se zovem Miloš Obrenović. Miloš Obrenović, kaže, a ti kako se zoveš? Kaže, Kralj Petar, idi, i posle da radim Petar, i čekaj, stani, polako. Polako, čekaj, stvarno se zovemo i prezivamo tako i on. A meni se lično desilo, jednom držali smo diskoteku, kažem, Dabica i ja, i ovaj, nešto, zvučnik nije nešto nije. I kaže da idem ja ovaj, da vidimo da iznajmo ovaj, zvučnik, i sad nigde, pa baš nismo mogli nigde naći. I kaže, on ima kod Stoleta, da. Kaže, ajde kod Stoleta, kaže, ideš tamo, znaš, i ajde, ja provodim, ja dobran, ja kažem, došao sam da vas zamolim da iznajmimo zvučnik, nema problema. No. A zašto će me, pa ja kažem, treba da za žurku jednu. Aha, žurku, pa dobro. A gde držite žurku? Pa ja kažem, ja držim diskoteku tu sa... A s kim držite diskoteku? Pa ja kažem, pa sa... Ne znam da li znate Miloš Obrenoviću. Kaže, znam Miloš Obrenoviću, ne može zvučiti. Šta je sad? Međutim, on je, kažem, Stoli bio muzični, pa verovatno je u nekom selu bio tamo zajedno sa Davom i naravno Davom nije ličnu kartu i onda je bilo tu, bilo je svašta i tako da smo ostali bez zvučnika, ali dobro, strašni smo sigurno. Ovdje pomenuo smo Kralja Petra ili Petra Kralja, on je njegova monodrama Tola Manojlović. On je, Daba je njemu tu vodio celu tu priču po Jugoslaviji. To je imalo jedno 300, 400, ako ne i 500 izdanja, svuda su oni to zajedno tezgarili, baš po celoj Jugoslaviji. Sjajno su, mislim, Petar je to, ali ovaj mu stalno nađe tezgu. Jeste, uvijek, da, ovaj, da bi se baš bio sposoban, kaže, baš je bio naš. Pa meni nađe tamo tezgu, mali, veliki gaj, vraćaju gaj, šta je, pa seoska slavre, idemo, tezgari, kešel, ovo, ništa, žiro račun, ovaj, molim. E, par puta je bilo i u nekim portama crkvenima, ali to je neka druga priča. Uglavnom što kažeš, Miroslav Ilić, on je prvo Miroslav Ilić u prvu tezgu napravio, ljudi moji, ja to znam. Vidio sam, Miki je kad nije imao kintu, je vidio. Pa im udalo, znaš, evo ti za prevoz do Mrčevaca, tamo. Da se vrati s kući, ovaj. E, tako, ali ovo, pa mora da se setimo, sjajno. Drugare, malo da ga ohrabrimo. Kako da neko Dabice je? Svarno legenda, to isto, pa kažem isto. Našeg, i on je deo te priče o srpskoj Sparti. Jeste, on je, ovaj, kažem, njega smo učili dosta stvari da to bude dobra organizacija. Znate,
Sećate se ono kad je, ovaj, kad je organizao jedan dan je narodnu muziku, drugi dan rock, pa je bilo prepuno, mislim, svaka njegova organizacija, pa mislim, kad je držao lokal Slobodu tamo, to je bilo... Da, u Bašti. Da, Bašta, to je... Bilo je ovaj onaj ring. Jeste, ma to je, stvarno, on osmisli da to bude jako dobro. Jako lepo, da li je upio. On radio, radio je u, ovaj, u pozorištu, tako, u Slovenskom pozorištu. Da, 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 bio je ovaj... Da, kao organizator bio sjajan. Da. Mislim, svaka manifestacija... Sa Zojkićem, upa... sa Zojkićem, da, sa Zojkićem. Da, stvarno, tu nema, nema priče, nema zbog. Jeste, ja, ja, ja to znam. Zojkić je učen, mislim, Zojkić je bio prvi, a on je do njega radio i ovaj... To da ugovore tezge, šta je znam, levo, desno, da organizuju predstavu. Jeste, ima harizmu, interesantan je, zanimljiv, tako da nikad nije, nije dosadan, mislim, stvarno, uvek sa njim i sa, sa njim uvek nešto mora da se dovodi, ali tako mora da nikad, nikad nije dosad, ti će kod najbolje zašto. Da, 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 i lepo što, da. Evo sad u ovim trenucima, što Srpska Sparta ne zaboravlja njega, nego daj podršku, gledamo ovaj, pratim. Pa znate kako mi, ovaj, obično kada je, kada je ovaj pogojavljanje, onda Srpska Sparta polaže i onaj venac na, na, na spomenik Stevanu Šupricu. I onda ima jedan veliki baner. I nosimo i onda nisu znali, videli su nekog, nekog lepog čoveka, lepog rađenog sa puno medalja. I onda nisu znali ko je to. To je Miladin Popović. Čika Miladin. Čika Miladin je isto, isto je legenda, jedna sportska, tako, sportska legenda. On je sponzorisao naše olimpijce 64. godine Horvata Simića u Tokiju. Jeste. Nosio se prve medalje srebrne, jedan i drugi. Ja sećam kad su dolazili ovdje. I Damjanović. I Damjanović, Čika Miladin. I ja... Znam... Čika Miladin je mecenal, tako, sportca, rekao, ti bolje znaš od mene. Da, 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 mecenal. I onda je pomagao i siromašu decu i onda stvarno je nešto što je, što ovaj, mi, kažem, uvažavamo i poštujemo i ovaj, trudimo se da ti ljudi ne padnu u zaborav, tako, pa i između ostalog, bila inicijativa, nije bila inicijativa samo Srpske Sparte, bila inicijativa i lekara, i zanatlija, i glumaca, Žuletova inicijativa, da, da, da Čika Miladin dobije ulicu. I da, ovdje, sjajno, to je, sjajno. To, kažem, nije samo naša inicijativa, mi smo tu zajedno, tako da, da, da ovaj, neke stvari ne padnu u zaborav. E, gde te... pomenjamo Čiki Miladina, ne mogu da se ne setim njegovih zadnjih dana. Družio sam se sa njim, ali pazite kako, na dnu korzoa bio je onaj mali Sneško. I tako, ovaj, pred kraj života, ovaj, Čiki Miladin vole da dođe tu Sneško sa Boletom Ipom i s ovim društvom, da stane na šanki, da drmne po jedno. Mi klinci ovako ovaj, sa njima, to je bilo negde sredinu 70. godina, onako i mi na piće, on dođe od poslastičarnice, tu sa ovom ekipom, ovaj, Bata Ilkić, ovaj, Bole Ipa i tako ti, i oni stoje na šanku, mi onako sa strane gledamo, oni samo drmu po jedan krateš i on se vrati u poslastičarnicu. Eto, pa moramo se setimo. A to kao klinac u poslastičnici, sve neka druga priča. Ja više volim ovako kako ono, za šankom što, pa naravno, što ga pamtimo. Pa to je, da. Pa to je tvoj fazan, Džeko, ti si rotan. Da, da, mi to poštoju, uvažavam. Pa nisam, nisam se družio sa njim čeka, legenda, u biblioteci. Stvarno, ovaj, ja kažem, iskreno, meni je stvarno zadovoljstvo, stvarno to. Nisam se družio u biblioteci. Stvarno mi je zadovoljstvo da, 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 nego na šanku, ali eto tako, voleo sam da, znaš, oni dođu, Tetka Lepa bila tamo, konobarica, oni svi zaljubeni u Tetka Lepa. A Tetka Lepa je inače bila ove partizanka, bila na Drvaru tamo, ovaj, branila Tita. Mislim, nije to legenda, nego zaista stvarno. Imala je devojčica 16-17 godina, a radila kao konobarica tu. Lepa je jedna žena i oni svi, ovaj, tako, ta ekipa. Nisu to alkoz, nego onako bojemi. I evo gde pomenu Ilkić, i Ilkić je dobio ulicu, sasvim Bata, Bata Birta. Bata Birte dobio ulicu, isto i inicijativa i vaša i udruženja književnika Pančeva. Jest, da. Baš lepo da je ta, takvi, na neki način, ljudi koji su ostavili traga. Evo vidiš kako se setismo Čika Miladina, ovaj Popović, što kažeš,
mecena, ono, nije žalio. Pazi, eto, da pomeni, ja se sećam ovako kao klinac, a posle toga sam gledao ovdje Damjanića, Horvata i Simića kad su dolazili ovako. Kroz, ne na treninge, nego ovako na, u Pančevo kad su dolazili. Na Korzovo, recimo, kad prođem i sede tamo kod Nedeljka, bašti, pa evo, tu je ovaj, ovaj tu. Mislim, lepo vidjeti je, setiti se toga. Znači, taj sportski duh od Čika Miladina i ostalih ne pamtimo, evo, prenosi se sad na srpsku Spartu. Znači, sa kolena na koleno. Sa kolena na koleno, jako. Mislim da to treba i da bude tako. Mislim da stvarno treba, mislim, da dobije ulicu i to je najmanje što možemo i da uradimo za njega, mislim. Vidi ko nam se javlja, Slavko Popov iz Pariza. Pozdrav za našeg Slavka. E, čao Slavko, kad ćeš da dođeš malo da se vidimo? Studentski do duše ne radi, ali radimo mi. Ajde Slavko, imaš Slavko priču, ej, kad bi došao ovdje kod nas, sam Edo. Šta kažeš, Slavko, jesi raspoložen prvom prilikom kad budeš došao? Da opravimo jednu priču, oj, znam da si bio tamo, ono, 60-ih, on, Pera Popov, Mića Kičkila, Pera Kičkila i ostalo društvo, ko Čika Dodija, glavna ekipa, Pikili Pevao, Radica Kings i ostali, ajde, evo Slavko, pozivamo te. Pa ako si raspoložen, prvi put kad budeš došao, dođeš ovdje, mislim, čujemo se, vidimo se, pa ovaj, priču. Jeste, Miša Kičkila, Mićoni je legenda, mislim, stvarno, Mićoni je divan čovjek. Pera meni nije htio da pusti u studentski, nisam imao šanse da ga podmitim. Znači, ono, deca ispod 16-18 godina, alo bre, nema. Kaže meni, Pera, možda dođeš na matino od 4 sata nedelju, znači, na večernju od 7, pa nema šanse da uđeš, bre. Tako, pazi, kakav moral kod tih ljudi koji su stajali na vratima, da on bez obzira na sve, da on izgubi posao, ako ga nađe ovi iz udruženja studenta, nekog klinca tamo, ovi izgubi. Nije bilo šansu ja da uđem na večernju igranku. Berakički, ovo svaki čas. Mićin, ovaj. Eto, setimo se i Vese Đavolčiće, Josef Francuze i ostale ekipe. Jao, kako je to ekipa bila. Ali, pa družio sam se, ja sam njima, sa Mićom sam posle toga sarađivo dugo godinu, sa Perom ne, ali sa Mićom, oko igranki i tako, diskoteke i svega ostalog. I Mićeš ima kolekciju ploča. Paži, u Pančevu ja ne verujem da ima, mogu bi jednu Miću da dovedem. Miće skali. Vidjeli smo se jednom, nažalost, na nekoj sahrani, ali to je neka već druga priča. Margita, voga mi, ostaje Margita, bez obzira na sve. Pa jeste, Margita je staro Panče. Da. I Margita je interesant, mislim, i sad ja kao dete tamo sam išao u zabavište. I ja volim Margitu. Margita, mislim, volim i ljude, pri svi ljudi tamo. Pa je ovom prilikom da pozdravim i Ljuburs, ali tako. Ljuburs isto je legenda i to. Stevuk Meta, Vidanoviće, molim te. Peru. I jao, kad dođu... Kad dođu o Božiću... Stevinu Čiru. Kad dođu o Božiću sa koji... Jao, je. Kad su deli u kafić kod mene u Njegoševu da uđu. Jao, Pera došao, jao, od Ozga. Jo će dutara. Alo, bre, nemoj čoveče. To je konjen. Barandu isto. Maj, još tako, bez veze. Pa ide, oni misli da je to patka tamo, znaš. Ko njih je, ali bre, u patku može, ali evo žoni je. Šta je karakteristično, rekao bi nešto za Margitu, što je karakteristično, da ovaj krst sa koji se pliva donose Margićani. I to je jedinstvo, znači konjari. I to, kažem, Baranda to lepo, i Lala isto, to lepo organizuju. Bude baš karakteristično za Manat. Znači, nosi se krst sa koji se pliva, znači, iz Margite se nosi. Tako, to je ono karakteristično. I dobro je to da je to jedna od najboljih organizacija
u Srbiji, Bosni i Crnoj Gori, tako da, da putem interneta to se vidi i stvarno pohvale su sa, sa svih strana. A dobro, lepo je organizuo onu fijekerijadu. Ovaj. Jeste to. Da. Znaš, konjički, ja, pazi, ja sam odrastao tamo na Kotežu, gde je pivara bila. I oni su vežbali tamo na, držali su dobre kasače. I oni su vežbali tamo na, to je bilo vojno igralište gde je sad pivara i oni su vežbali tamo. Znam ih, ove, ej, znam ove munjine, čizmaše ove. Jeste, da, da. Da, da, čizmaše ove, znam one. I oni isto se, isto zajedno sa nama tu su organizaciji, mislim, stvarno, kažem, Magita je prepoznatljiva i podigli smo, trudili smo se da podignemo, baš ne da ne bude to lokalnog karaktera, nego da bude globalno, da bude prepoznatljivo to, baš ima, ima par spotova, baš oko tog običaja, oko bogojavljenja. Ej, i tako da. Evo, kaže Slavko, kad budem došao u Pančevo, na godišnji ispričat ću ti priču o Studenskom i o svim jakim momcima Pančeva iz tog vremena. Slavko, evo, evo, pozdrav za Zoke, kaže Slavko Popov, naš. Čitu se ovo, jel vidiš ovo? Hvala, vidim. Hvala lepo, Slavko. Evo, ovaj, pozdrav i za tebe. I da napravimo jedno druženje sa srpskom Spartom, jel važno? Šta kažeš, Slavko? Slavko je uvijek za... Ne treba dva puta da ga pitam, a... Volim te, tu, tu nema. Dogovore, mislim, usmeno, jače nego pismeno da smo, da smo potvrdili. A znamo da Slavko ima priču prvi put ovaj kad bude došao. Pozdrav i Dudu, molim te, obavezno. I familiju ovaj. Znam da je bio rođendan sada u onom Maleckom. Evo, čestite ime, u ime našeg skromnog kolektiva. Ajde, živim. Margita je jezgro zdravog duha ovog grada. Nekako ovaj, sva ova prigradska naselja koja su nastala tokom 60-ih, 70-ih, 80-ih, to je neka mešavina, konglomerat. Ali ono, što bi se rekao, zdravo jezgro, zdrav duh ostao je, paorski, paorski duh ostaje gore, u gornjem kraju. Ono. Jeste, ja, ja, pa, rekao, ja sam koji ti, ja ne mogu da kažem da sam iz Margite ili sa Tesla ili sa Strelište, to, ili, ne znam, iz Vojlovice ili iz Tarčeva ili iz Jabuke. Ja kaže, kaže Slavko, Dušić uvek, kaže Slavko, zato su me zvali Slavko Zec. Pa mislim, Slavko Zec, nisam ja to da kažem, Slavko Zec, evo Slavko Zec, ne kaže. Ej, baš mi je drago ovaj, što ovako kontaktiramo, vidjet ćemo se mi ovaj. Ej, važi Slavko. Pa tako, malo će sa srpskom Spartom napravimo neko, neko druženje. Do duše, Patka ne radi, ali naći ćemo mi neko, neko mesto. Ma ne, nema veze, na, na neke klupe gore u Margitu sednemo, zavalimo gaj, gajbu piva kod, kod ovog. Stari dobri premer. Da, ispred neke prodavnice i to je to. Na ovo ne treba mnogo, ono, komfor neki ovaj, poseban. Kod Cekija tamo ćemo da sednemo. U Baštu, a? Kod Cekija u Baštu, tu je blizu Krstije. I, da. I, i, i to je to. Je. Dobro, imamo neke uspomene. Evo, ovaj, i Srpska Sparta, a čekaj, o ovom angažovanju na sport, u sportu, imate tu ovaj, sekcije za kickboks, boks? Jeste, imamo sekcije za kickboks, da. Imamo sekcije za MMA, imamo sekcije za boksu, za borilačke sportove, kažem, ovaj, mi uvažavamo i poštujemo, imamo dobru saradnju sa Ljehinom, šah klubom, imamo sa Pantersima, ovaj, tako sve, sve ono što je afirmativno, što je lepo, tako mi podržavamo. Pazi, Pantersi nisu Dinamo i onaj evropski ragbi, nego Pantersi igraju američki. Da, američki, da, američki. I sa ragbistima, i sa ragbi klub Dinamo, i sa njima, sa ovom, novom, novom gartom, sa igrom, tako da, ovaj, ma, kažem, mi poštujemo i uvažavamo sve ono što je, što je zdravo i što je dobro, to, to nema priče. Nego bi se vratio da, ovaj, na, na, na Preobraženjsku crkvu. Mm-hmm. Pa jednom prilikom jedan sveštenik iz Preobraženjske crkve mi kaže, mi je rekao da li bi mogli mi da nekako pomognemo za, za litiju, da, da ide kod, ono, kod onog krsta
na kotežu tamo ide Litija i kaže, obično što kaže on u žargonu, dve babi, tri dede. Bude kao, da li bi mi mogli pa malo, da li, opet mlađi, da, pa kažem, naravno da da. I napravit ćemo jedan program, kulturno-umjetnički program, i napravit ćemo zajedno saradnje sa ljudima iz te sfere, ili tako, onda napravit ćemo nešto da bude dobro, tako. I tako smo uradili i onda smo napravili jednu Litiju, ali ima interesantna jedna stvar, kada smo pravili prvo plivanje za časni Bogojavinski krst, ja sam dobio ime nekog Željka. I sad ja sam permutovao njega, dobio sam sasvim nekog drugog. I on kaže, znaš šta, pa meni to kao to kupanje nije ništa. Pa kako kupanje, mislim, to hladno je, mislim, januar daleko. Pa ne, kao mene interesuje živa vera. I šta je to živa vera, rekao, to nisam. I sve je bilo super, kažem, naučili smo da bi od organizacije, sve je išlo perfektno, ali nije bila te živa vera. To nije to što je meni nekako interesantno. Rekao, šta je to, kako to, nisam dočarao, nisam to uspeo, još nije. I u jednom momentu, plivačka je prvi doplivao do krsta. Znači, to nije bilo iscenirano, nije bilo dogovoreno. Uzeo je krst, poljubio je i predao drugom. I tako je. I mislim, to je stvarno bilo onako, znaješ, rekao, to je to, to je ta živa. Isto kad smo pravili Đurđanski uranak, rekao, sad ja očekujem šta će to se desi. To jednostavno, znači, ne može ono da se iscenira, nego to se jednostavno desi. Šta je to što je? Spontano nešto što, u jednom momentu, znači, bez dogovora, ljudi iz Marvice su izlazili i bacili žito. I ja kažem, ovo je stvarno, eto, to je to, to je taj efekt. I onda, znao sam da je to dobra priča. Znači, da je to dobra stvar. Čim ima toga, taj efekt je postignut, to je dobra priča. A to jedino može u gornjem kraju da se doživi. Ovde, u ovom delu Pančeva, teško, a? Pa dobro, pa i svako nasilje ima neku svoju draž, svako je. Ja kažem, ja volim, stvarno volim Pančeve, volim to. Znate kako ja... Mene su zvali, u vojci su me zvali Pančevac. Onda, kad sam bio u inostranstvu, zvali su me Pančevac. Kad sam bio na studijima, zvali su me Pančevac. I onda, kad ne mogu ja kažem da sam odavde, ja sam Pančevac, volim Pančevac. I to je stvarno. Zato i radimo svako na svoj način i svog ugla da bi promovisili ovaj grad. Jest. Da li preko rock'n'rolla, da li preko sporta, neko preko umetnosti, slika, mislim, pozorišta i bilo čega drugog, uglavnom vi bazirate da afirmišete grad i momke iz grada preko sporta. A već, Đeko, da kažem iskreno, vratit ćemo se i na Marka Radakovića i na Mila Radakovića, nekog brata. Bogu hvala, mislim da smo prevazišli taj lokalni deo. Jer kada smo bili u Rusiji i sada jedan od braća je Bukumarić, oni su sa Kosova, dok smo se zagrevali, ajde, polako ulazimo u halu, kako smo počeli da ulazimo u halu, neverovatan osjećaj. Oni su sa Kosova i bila neka pesma sa Kosova. Svi su ustali i skandirali. To je neverovatno bilo. Mislim, ja idem sa njim i knedla mi ovako. To je, mislim, stvarno kakav osjećaj. To je tako da smo, kažem, prevaziš je taj lokalni deo. Već na neki način, znate šta, Sposti su najbolji ambasadori svoje zemlje. Tačno. Oni najbolji i sportisti, i umetnici, tako, mislim, da muzičare, mislim, ja samo da i na najbolji mogući način oni predstavljaju svoju zemlju. I to kažem da smo prevazišli taj lokalni. Isto kada smo bili u Beču, isto, mi nemamo problem, nemamo predstavlja. Jako dobro imamo saradnju sa onim tamo ljudima koji su iz Čečenije, sa Arbijima, Gujevim, tako da on je jedna legenda MMA sporta. I onda da se vratim na Marka Radakovića, on isto je,
I po meni Milan Radaković, o njemu će se već čuti, jel tako? I ima tu još plejada novih momaka. Tako da, sa ponosom mogu da kažem, eto, predstavljuje naš grad i našu zemlju na najbolji mogući način. I, kažem, isto i Ognjen Dragojerac, on je bio sad na prvenstvu sveta, on je, što kažemo, naše dete. I nekako kako, možda sam i skroman, kažem, bez neke, to je samo po sebi daje dimenziju. To je skroman kada postoje rezultati, neki drugi se kite bez rezultata, vi imate određene rezultate, što kažeš, promovišite, nije to sad više vaša priča lokalnog karaktera, nego nešto sasvim šire. Ne samo za Srbiju, nego i promocija ovog grada i ove zemlje, negde za neke ljude koji prvi put čuju da ima nekih pozitivnih, ne pozitivnih, nego i nekih drugih dešavanja koji ostavljaju trag i animiraju neke mlade ljude, vode u nekom normalnom, recimo, pravcu. Evo, javio nam se naš drugar Slavoljub Nikolić, koji pozdravlja Džeku i Zokija. Drugar naš, Slavoljub. Pa molim te, mali ti, evo tu je. Mali ja da pratim. Komentarišeš ovako. Pa pozdrav za sve ljudi koji nas gledaju, mislim, stvarno. Ovo je interaktivno, evo, kod nas u realnom vremenu, po južno-banatskom u ovom trenutku, 19 sati i 11 minuta, znači mi pričamo, evo, i slušamo se i gledamo sa vama već dobrih sata vremena, nego, Medo, koliko imamo Pa imamo još par minuta. Još, recimo desetak minuta, još desetak minuta, je može neko da se, ako je raspoložen, da se uključi, baš bi bilo dobro, evo, ovako, da vas vidimo, da se čujemo, ne bi bilo loše. Nije, ne pravimo mi samo ovo zbog vas, nego zbog nas, nego... Slavko, ako si raspoložen, možemo da se uključimo. Jedan veliki pozdrav, evo, pošto nas ljudi u dijaspori prate, pozdrav za naše bisere rasute koje kude po svetu, pozdrav za našu dijasporu. Pa eto, Slavko, probaj da se uključiš, malo pre i Jole probala, pa nešto nije bilo u redu, ali evo, Slavka, probat ćemo Slavka da uključimo, da skoknemo do Pariza, da vidimo šta se dešava. Aleksandra Ostojić. Ili Aleksandra Ostojić, ajde da probamo ovu našu video vezu, kako ovi naši linkovi rade. Neći. Ne, mislim, dobro, nije bitno. I Zoki, tako, Radaković, stari, boga mi je lepo uspjeh, a? Jeste, sjajan je, mislim, stvarno. On zadnje meče uglavnom završao u prvoj rundi, je li tako? Mnogo je dominantan i odnosno na svoje protivnike. To iziskuje rad i trud i to mora mora da dođe rezultat, ali tako on je. Čak je zvao na Megdano Truščeka, Ivica Truščeka iz Zagreba, i Ivica nešto nije bio raspoložen da mu se suprotstavio, tako. Evo, Slavko kaže, može preko ćerke FB Aleksandre osvijestiti. Aleksandra mi je poslala poziv, ali ne mogu da prihvatim, ali ne funkcioniš. Aj, šteta, dobro, nema veze, evo, još jedno desetak minuta, malo ćemo da pričamo. A kakvi su vam naredni planovi ovako? Ovo prvo što čeka, to je Bogojavljanski krst. Jeste, to, mi planiramo sada da organizujemo plivanje za časni Bogojavljanski krst u januaru, posle u februaru nas očekuje isto jedno sportsko takmičenje, jedna sportska manifestacija. Posle toga nastavljamo sa tribinama protiv narkomanije. Rekao sam da je sada da su na redu naseljena mesta. Tako da gledamo da nije nema problem gde god nas zove mi idemo. Da li je to škola, da li je to kulturni centar, da li je to sala,
za fiskulturu. Gde god nazovu, mi ćemo da rado da se odazovemo i da održimo tribine i da se borimo protiv pošasti. Nije nam drago da čujemo da je neko, neko iz našeg grada, da je iz naše zemlje, da je umro od zbog te pošasti. I evo ovako, skoro sat vreme prođe, nažalost nismo u mogućnosti da uspostavimo ovu video vezu sa vama. No, Bože moj, nemojte da nam zamerite, ovo je još eksperimentalna faza. Evo radimo Meda i ja nekih skoro pet meseci, ili tako Meda, tako je. Pa kad se malo opskrbimo sa opremom, ako imate viška neki mikrofon, neku kameru, ne znate šta ćete sa njom, pa možda nam donirate, mislim, budite naš sponsor. Ko to za light što nam pokloni, vidite što se dobro vidi. Kad si ovo stavio lampu. Zato što nam to za light dodao reflektor i hvala Tozi lightu. Dragi prijatelji, eto tako, naše druženje sa našim i vašim večerašnjim gostom Rajom Zokim Rajatićem privodimo kraju. Šta vam kažem, budete pozdravljeni, čestitamo novu godinu, božićne praznike jednu i drugu novu godinu, božićne praznike jedne i druge Zokim. Ovo ime moje, govore, pozdrav svima koji su tu mali, sjajni večernji. Oni studira dramaturgiju na Fakultetu dramskih umjetnosti, bio je gost ovde pre jedno 2-3 meseca. Zoki, šta kažeš ti za kraj priče? Šta bi ti rekao? Pa ja bih da pozovem sve ljude na takmičenje koje organizujemo, na tribine koje organizujemo, na sve manifestacije. Rado su viđeni, tako da podržimo i da organizujemo to zajedno onako. Pozvao bi sve ljude da prate ovo vašu emisiju, jer ja kažem opet da se ponovim, meni je čast i zadovoljstvo da gostujem kod legendi kao što ste vas dvojica. Žeka je, mislim, stvarno, što se tiče rock and rolla i što se tiče prepoznativ, ne u Pančevu, ne u Srbiji, ne u Jugoslaviji, nego, mislim, stvarno. Radimo, već 40 godina. Stvarno mi je zadovoljstvo da gostujem. Evo, Slavko kaže, veliki pozdrav, odlično ste, hvala. Slavko, dogovorili smo se, ako ništa, mi ćemo jednu gajbu, pa kod Cekija, u baštu, bez obzira, da zavolimo i da pripatka ne radi, u redu je, kod Ceceta, kod Čupa, i to ne radi tamo, lokali, što je država sloboda, a kod ovih kineskih tamo ne idemo. Ja ne mogu, mislim. Da je kod Cekije, to je kod nas domaća atmosfera. A to nam je krst, to nam je ono. Nego, i bit će oko Božića, ovi Mrgićani, će li izjaviti? Da, pa to je tradicionalno, to je jako lepo. To je nešto što predstavlja jedan duh, ili tako je pravoslavlja u ovom gradu, da propagira se najlepši, najbolji način, tako, bojnici kada jašu svoje konje lipicanere, naročito, onako, baš onako zimo, pa beli konju, pa to daje jednu dimenziju, tako, skroz daje jedan smisao, tako. Ej, hvala Jole, evo malo, pričamo i podsjećamo se jednog starog dobrog Pančeva kome želimo, eto, sve najbolje i 2018. godine. Jedno veliko hvala Oktoberfestu za ono pivo i čućemo se, vidjet ćemo se, nadam se. Kad budemo otvarali pivo, ići ćemo uživo da to bude svečano. Otom, potom, kad budemo otvarali pivo, napravit ćemo Oktoberfesta. To je jedna posebna priča i jedna posebna epizoda. Nećemo da odajemo našu poslovnu tajnu. Otom, potom. Evo, čisto mislim, tu je, evo, ovako, koliko da se, da se vidi, mislim, evo, vidi se, da vidi se, Oktoberfest, tu je tako,
da ga pođem. Pazi, mislim, to ima svoje zašto. Ovaj. Čuo si, Zaki, malo pre šta sam rekao, kad će biti otvaranje, tako da... Jeste, da, kako da ne. Ja ga to ono, drago mi je, drago mi i za tu priliku ga ovaj, čuvam i nadam se da će biti ovaj, srećne ruke darodavac. O tom potom. Evo, pozdravljamo zdežana ekipa odavde, Meda za mix putom, kamerom 1, 2 i 3 vozio večeras. Vozio sam se na dronu, da. I drona, i pozdravo Zokija Rajčića i Rajačića i moje malenkosti. Idemo kod Raleta, ovaj, Rale, gde sviraju? Da, Rale svira u Evropi, da. Ali u Evropi. Rale mi je brat. I pozdravim ga. Pa gde svira Rale? Pa u Evropi. Pa moram i Urušu da pozdravim. Jeste, i Urkite, kako je. Ja, Urkite mora pozdravim. Znaš, Urkite sam izveo na steči kad imao 4 godine. Ispred opštine, 98. godine. A sa Raletom sarađujem od njegove 14. 15. godine. Rale mi izgežare i ta ekipa, sve bili klinci, ono Gurije mali, sad smo se sreli tamo na Aleksića večer u Santa Luči, baš bilo jako lepo. Ovaj. Eto, pa gde? Idemo kod Raleta u Evropu. Od jednog Raleta idemo kod drugog vreme. Kod drugog Raleta. E, hvala Jole, kaže, pozdrav, divno staro vreme, a i novo, naravno. Dane, pozdrav za Đeku Zokije i Srpsku Spartu, živjela Pančevo, živjela Srbije. Dane Miljuša, ovaj. Dane, pozdrav. Naš drugar. Pozdrav, eto, tako ide još malo bluza iz našeg studija i još jedan put srećna nova godina, jedna, druga, božićni praznici, jedni, drugi i vidimo se i čujemo, ako ništa drugo, ovaj, na Bogojavljanskom ovaj, skupu. Primam se časa Bogojavljanske krste. Da. Do tada, eto, da i ovaj, nova godina na trgu Vajperta, obavezno, 7 dana, ono, a naše video, viđenju, ponedljak, a? Dosta je, da, ali ćemo najaviti na vreme, da, yes, možda imamo neke aktivnosti za novu godinu, yes, pa. Maybe no, uglavnom, eto tako, još jedan put, budete pozdravni. Najavit ćemo na vreme svakako. Javit ćemo i ostanite. Evo ide muzika iz studija. Studija 1, ja? Studija 1. Marko, kad će da opravimo još neki pomoćni studij, idemo? Pa kad bude to za da viš koje svetlo, pa ćemo da idemo i od dvojku neke. Ćao, još jedan put budete pozdravni i ajde, zveknemo još neko pivo. Jer ko radi, mora nešto i da... Kresne. Da, kresne. Ili da popije. E, Zaki, hvala. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo. Stvarno, stvarno. Idemo. Živjeli. To je to za ovo popodne ovog četvrtka. Još malo slike, još malo muzikice. Evo da pojačam muzikice. Ovo je bluze.